Dobro veče, pozdrav. Dobro večer. Dobro večer. Ti si Drago se mi je danas da vas vidim. vratio. Kako? Kažem, vratio si se u Jerusalim, pa nam je radost da Evo. čujemo kako si prošao Da. i šta ima. Evo, za sada je Bogu hvala dobro. Ovde je sve mirno. I mirno je u poslednjih jedno 5 dana. Ja mislim da je 16. oktobru, u ponedeljak, zadnji put bila sirena ovde u ovom kraju, iako sirene svakodnevno sviraju u okolini Gaze, ali ovde je jako mirno. Dobro je bilo. Ja sam trebao da sletim u 2 ujutru, ali avionu koji je došao je zakasnio, tako da smo sleteli u 15 do 5. Dakle, čitave noći smo ostali na aerodromu u iščekivanju i na kraju sve ispalo dobro. Dakle, mi se ne bojimo toliko mnogo da putujemo jer znamo da ELA avioni imaju dodatnu bezbednost, oni moraju da imaju tu dodatnu bezbednost, da mogu da izbegnu rakete. Prema tome, za sada je bilo dobro, ja ne mogu da se požalim. Sa aerodroma do Jerusalima je isto tako bilo mirno. I ovde danas sam bio u radnji, prepuna radnja, dakle ljudi se ponašaju kao obično, spremaju se za subotu. Dakle, živi se normalno, kao što svi rade. Dakle, nema panike, ne postoji kao kad je bila pandemija pa sve se obustavi. Ovde nije tako, ovde se radi kao da nema rata. Ali ima rata i ima rata posebno na social media. Dakle, ovo što vi vidite kako da kažem, po internetu, to je stvarnost u izvesnim mestima, ali što se tiče čitave teritorije Izraela, to je vrlo mali deo. Ja bih želao da oni to završe što pre. Samo ovde u Izraelu može da se živi normalno tokom čitave godine. I da kažemo, ima u Jerusalimu 1 milion stanovnika. I mi smo među njima. Ja. Dobro je da nema straha, dobro je da je život se odvija normalno i Da. zanimljivo je to poređenje sa pandemijom i to vreme koje je prošlo i sada kada je rat posle pandemije nastao i u drugim krajevima. A sećam se i kad je kod nas bilo bombardovanje, ne znam da li je to strategija državna takva, ali mi smo išli na posao, mi smo radili kao da se ništa ne događa. U Novom Sadu srušili sve mostove, ja sam išla iz Beograda preko Skele, prelazila i studenti svi dolazili na nastavu kao da više nego kad je bilo mirno. Tako da razumem kako je to. Da. Dobro. Kaže samo i mirovna misija isto dolazi i vidim da avioni putuju, ali da svi kasne. Svi letovi su tako, verovatno zbog duže provere. Tako. Tako. Eto, dobro. Imali smo puno provere, to je živa istina. Juče je proveravanje do daske. Kako to da vidite? Jer mi smo bili jedini. Kad i dođeš na granicu, imaš dve vrste šaltera. Sa jedne strane imaš izraelski pasoš i što oni tamo pišu, foreigner passport. E sada, gde je bio Izraeli, obično su šalteri sa foreigner passport, dakle stranci, mnogo veća gužba. E sada kad smo mi došli, svi oni koji su dolazili, mi nismo bili jedini, dakle bilo je puno ljudi, šalteri sa izraelskim pasošom su bili puni, a mi smo bili jedini. Dakle, nije bilo gužve, nije bilo čekanja i gotovo da nas pitaju, a šta ćete vi ovde? Ali ja to razumem,
Ja razumem, zato shvatili su i oni, zato što mi živimo u Izraelu, živimo u Jerusalemu. Da, vi tu živite i radite, iako ste stranci, u reku Tako ruku je. ste držav, tu Tako. živite i onda niste stranci. Tako je. Da. I Tako je. vidiš, tu je prisutno i to rodoljublje ili kako već Tako je. ljudi, Izraelci, oni dolaze i ne plaše se, to je njihova domovina, a stranaca ima malo. Ti si bio izuzetak jer tu živiš i ne možeš se računati kao stranac. Tako. Dobro. Što se tiče našeg dolaska, mi ćemo to videti. Ja se nadam da će oni završiti brže, iako neće biti jednostavno. Pošto sada Jevreji kažu, mi nemamo ništa protiv Palestinaca, ali mi više sa Hamasom nemamo ništa. Sad, da li će i Palestinci prihvatiti da Hamas prestane da upravlja Gazom, to je mnogo teže predvideti. Ne znam šta će biti. Da. E, dobro, to su bile aktuelnosti. Da. A evo, mi imamo našu temu, tu smo predvideli. E, imamo i pitanja neka, pa bih ja htjela samo da vidimo odgovor na jedno pitanje koje mi se čini tako da je isto aktuelno. Pita jedan mladi čovjek, kaže, kako komunicirati sa Bogom? Dakle, nije me pitao za molitvu, to jest više i o tom razgovoru s Bogom ili komunikaciji, pa onda evo ukratko da malo i na to pitanje odgovorimo. Pa to je vrlo, vrlo sveobuhvatno pitanje, jer čitavo religijsko iskustvo se svodi na komuniciranje sa Bogom. Komuniciranje sa Bogom je u centru religijskog pogleda na svet. I možemo reći čak i da ukoliko neko poštuje sve što njegovo religijsko opredeljenje njemu nameće, on još uvijek može ostati bez komunikacije sa Bogom. On se može moliti, može se prekrstiti, može, ne znam ja šta, prisustvovati raznim obredima, učiniti hodočašće i još uvijek biti daleko od Boga. Jer je sam Isus rekao, ne poznajem vas. Najbitnija stvar za jednog vernika, za jednog hrišćana je upoznati Boga i komunicirati s njim. Isus je rekao da reči nisu najbitnije u tom komuniciranju. Da, ako smem da kažem, spoljni efekti pobožnosti nisu najbitniji. Dakle, ako ja dođem i dajem dar u crkvu, to ne znači da će Bog sa mnom bolje komunicirati. Jer za njega taj novac nema neke specijalne vrednosti, on je mnogo viši, on prevazilazi sve što mi možemo zamisliti i jedan od tih elemenata jako je za nas bitan novac, za njega nije. Za njega smo mi mnogo bitniji nego sve ostalo. Dakle, ako čovjek donese pare u crkvu, on ne donosi pare u crkvu da bi s tim mogu da umilostivi Boga. Dakle, svi ti spoljni efekti pobožnosti ne pojednostavljaju komunikaciju sa Bogom. Komunikacija sa Bogom počinje kada srce bude skrušeno, smerno. Dakle, početak svega je doći u Božju prisutnost ne kroz reči, nego kroz stav koji je stav poniznosti. Upravo onako kako je to rekao i carinik koji je došao u hram da se moli Bogu. Dakle, on je bio tretiran od strane svih Jevreja kao izdajnik jer je radio za neprijatelja, za okupatora. I svi su ga tretirali kao da je veliki grešnik. I farisej koji se molio, rekao je, hvala ti Bože što nisam kao ovaj carinik. A taj carinik čak i mnogo reči nije upotrebio, nego je
ponizno došao u Božju prisutnost i rekao je: Bože, budi milosti meni grešno. Nisu potrebne velike reči da bi se uspostavio kontakt sa Bogom, jer Bog razume i našu tišinu. Bog nas zna bez obzira kako smo obučeni, bez obzira gde smo došli, čak da kažemo bez obzira kojoj grupi pripadamo, jer u svakoj grupi, u svakom narodu, mogu da kažem i u svakoj religijskoj organizaciji, ima oni koji su njemu, ne znam ja šta da kažem, prijatni, koji su njemu dragi, koji su njemu mili, i on će ih dovesti u svoje carstvo. Dakle, početak svega je stav u kome mi ne dolazimo sa našom superiornošću, nego dolazimo onakvi kakvi jesmo. I onda upoznajemo Boga onakav kakav je. Dakle, Bog želi iskrenost, Bog želi otvorenost, Bog ne želi maske, Bog ne želi praviti se nešto što mi nismo. Kako to kažu Amerikanci, make believe. Dakle, ta ideja da mi se predstavimo kao ono što mi nismo, to uopšte kod Boga ne prolazi. Dakle, prva stvar je biti iskren, biti onakvi kakvi jesmo i prihvatiti da susret sa Bogom može biti susret na dugoročne staze, jer s njim nećemo ući u kontakt jednostavno. To treba vremena. Dakle, moguće da u izvesnim situacijama Bog se manifestuje nadprirodno, i ukoliko je to situacija kao što je to bio primer sa apostolom Pavlom, ide Pavle na konju i blizu Damaska dođe Bog i obasje ga svojim svetlom i on padne s konja oslepljen i tako dalje, i onda taj nadprirodni susret čini da jednostavno vi nemate drugu mogućnost nego da prihvatite da Bog postoji. Ja lično smatram da kad se radi o tako nadprirodnim susretima, jedino što čoveku preostaje je da se prepusti tom nadprirodnom Božjem delovanju. Jer ukoliko se Bog nadprirodno nama otkrije, onda će on i reći nama zašto je želao da se nama na takav način otkrije. Ovim ostalima i velikom većinom ostalih koji traže Boga, to znači upravo onako kao što kaže priče Solomuneve druga glava, to znači prihvatiti da krenemo u potragu za Bogom i da to radimo iskrenog srca. I kao što kaže ovde u drugoj glavi, ja sada čitam to, evo ga ovde, kaže: ako prizoveš mudrost, ako ustražiš kao srebro, kao sakriveno blago, ako dobro ustražiš, tada ćeš razumeti strah gospodnji i poznanje Božje naći ćeš. Dakle, kako ćeš da upoznaš Boga? Pa evo ovako, kao kada su ljudi tražili zlato i srebro. Naprimer, zna se da je, ne znam ja koliko godina, San Francisco bio oko 30-40, pa u najvećoj meri do 70.000 ljudi. I onda je nastala zlatna groznica, jer su čuli ljudi da tamo ima onih rudnika zlata, i onda je došlo i bilo je 500.000 milion. I danas broj stanovnika u San Francisku je većinom zbog toga što su ljudi prvenstveno došli da traže zlato. E, kada čovek čuje da negde postoji zlato i kada on tamo krene, on zaboravi sve ostalo i traži ono blago. Tako i Biblija kaže ovde: kada ti budeš krenuo sa svim srcem svojim da tražiš Boga, upoznaćeš ga. Jer on kaže, kako kaže ovde drugi stih, tada ćeš i poznanje Božje naći ćeš. Jer Bog daje mudrost, iz njegovih usta dolazi znanje i razum. Treća stvar je upravo i ovde zapisana: čitajući Bibliju upoznajemo Boga. I kaže, iz njegovih usta, to jest iz reči koje je on izgovorio,
dolazi znanje i rad. I onda četvrta stvar za mene dolazi, a to je molitva. Jer, da kažemo, sve to usko povezano. Biblija hrani molitvu. Molitva hrani želju za proučavanjem Biblije. Druženje sa Bogom hrani taj duhovni život. I tako korak po korak krećemo u pravcu poznavanja Boga. I ja bih rekao toj osobi, ukoliko ona želi komunicirati sa Bogom, neka odvoji recimo 30 minuta svakog dana i neka odvoji u tih 30 minuta vremena za razmišljanje o Bogu, neka čita, neka se moli, neka postavlja pitanja i neka učini da mu to bude prvi prioritet. Onda će videti da 30 minuta mu nije dovoljno, pa će uraditi i više. Ali makar jedan početak je jako bitan i ja bih rekao, ako ti radiš nešto jednom u dva meseca, ja ne mislim da ćeš postići nešto izuzetno. Ako ti hoćeš, na primjer, da sviraš violinu, ti ne možeš da sviraš violinu jednom sedmično. Ti moraš da sviraš violinu svaki dan. Tako isto, ako hoćeš da upoznaš Boga, da komuniciraš sa njim, onda ćeš to uraditi redovno, jer za tebe poznanje Boga postaje prioritet. I takvima se Bog javlja. Da, sećam se, Vladeta Jerotić, jednom su ga na tribini, bila je promocija u Narodnoj biblioteci, bila je pun amfiteatar, skoro 1000 ljudi, i pitali su ga za molitvu, da li se on moli Bogu. On kaže, ne da se molim, ja non stop razgovaram s Bogom. Znači, svaki u mislima, i kad je sam, i u kući, i pre spavanja, i non stop, kaže, ja s Bogom vodim dijalog. Tako da to, a znaš šta je meni ovde palo na pamet? U našoj kulturi mi smo naučili da do tih velikih ljudi ne možeš doći tako lako. Uvek treba neki posrednik, na primjer ni kod lekara, ideš kod lekara, tamo te čeka šalter, knjižica, sestra, ne možeš ući. I mislim, svugde to kao šalterski radnici, birokratsko društvo, i mi smo naučili ne može tek tako doći do nekog. Treba ti i posrednik i da te neko predstavi, upozna, pa tek onda da li smeš da razgovaraš, a još Bog je veličina iznad svih ljudskih. Pa ja mislim da se zato ljudi ustručavaju i ne znaju, nego što znaju, to je što kažeš, jedno možda godišnje ode na veliki praznik ili odslavi slavu, a da s Bogom razgovara, ka pita se možda ko sam ja. E sad, u tome jeste Božja veličina što svakog pojedinca može da prepozna i da svako ima pravo taj neposredni, znaš, kod nas su tu sveci isto kao posrednici, i to posebno oni koji su stradali u životu i onda su proglašeni za svece i onda se smatra da oni mogu pomoći. I zato je ovo pitanje bilo važno, pa sam htela da je to prodiskutujem. Evo, dozvoli da stavim još jedan tekst koji je napisan u Jevrejima, Poslanici 4. glavi. Kaže ovako, da pristupimo, dakle, slobodno ka prestolu blagodati, da primimo milost i nađemo blagodat za vreme kad nam zatreba pomoć. Dakle, izraz koji je ovde upotrebljen je konstantna radnja koja se dešava svakodnevno. Dakle, mi možemo svakog dana dolaziti ka prestolu blagodati slobodno. Nema posrednika. Dakle, ne treba neko da urgira za nas. U isto vreme, to je jako bitno da mi redovno dolazimo u Božje prisustvo, jer u jednom određenom trenutku to Božje prisustvo će nam biti više potrebno nego u drugim trenucima. Dakle, za vreme kad nam zatreba pomoć. Dakle, mi svakog dana pristupamo ka prestolu blagodati slobodno, i onda kada dođe kriza u jednom određenom trenutku, mi dobijemo sve što nam treba, i ta blagodat i ta, kako se kaže, milost, sve je to koje nas jača kako bismo kroz
teške trenutke prošli bez ikakvih problema jer računamo na Boga i činjenica da smo bili svakoga dana blizu njega nas jača. Čini da se ne bojimo ničega. I ima tu još sada, pošto niko nije sam, uglavnom živimo u zajednici, isto je lepo prizivati Boga, slaviti u zajednici, pa i u toj liturgijskoj zajednici, pa i u crkvi i gde god se ljudi okupljaju da proučavaju. To je isto vrsta komunikacije s Bogom kada mi zajednički, kada mi, na primjer, sada razgovaramo, a i to je razgovor o Bogu, a i sa Bogom, jer verujemo da Bog svojim duhom isto kroz nekog drugog čoveka može da kaže, pomogne i tako dalje. Mislim, Bog je i na zemlji i na nebu. Mislim, nije ni onaj deistički Bog. I pala mi je još jedna ideja ovako, kako se desio u filozofiji deizam. To verovanje da je Bog stvorio ovaj svet i da ga je napustio i sad on funkcioniše po zakonima prirode, pa mi je palo na pamet, kažem, verovatno deca koju su očevi napustili, koji su imali tu ideju o moći, taj ko je moćan, on je otišao i sada ja sam prepušten sam sebi, pa mi se učinilo da uloga oca u porodici jeste da deci pomogne da razumeju da je Bog tu i da je on zaštitnik, a ne da je neko ko je otišao i napustio ili ga možda i nema. Tako. Dakle, proximity, kako mi to kažem, blizina Božja je ta koja čini da se mi nikoga ne bojimo. Mi se ne bojimo zato što smo navikli ili zato što se pravimo važni ili bilo šta. Naprimjer, ja lično znam za sebe, ja nikad ne bi došao u Izrael sad u ovo doba. Ali ja znam da ako je Božja volja da budem tu i da radim tu, on će se pobrinuti za mene i on će mi reći, kako sam ja isto rekao jednom sastavku na kome sam bio, kako se ponašati u vreme krize. Pa ponašamo se u vreme krize onako kako smo učili dok kriza nije bila tu. Dakle, mi svakog dana dolazimo pred presto milosti i blagodati. I dakle, Bog nam daje sve što treba i tako jača našu veru i imamo više snage za teške trenutke. Svakog dana Bog može da mi kaže šta treba da uradim i jednog lepog dana će mi reći više tvoje mesto nije ovde. I ja ću otići. Ja ne želim da budem samo ovde. Ako sam ja samo ovde, ja ne volim da se pravim heroj na mestu gde Bog ne želi da ja budem. Dakle, svakodnevni susret sa Bogom čini da mi njega slušamo i reagujemo u ovisnosti na... Evo, meni stiže ovde, ja sada gledam, stižu mi rakete, što kažu, gde sve pada, ali više volim da ih držim uključene, jer bolje da znam nego da ne znam. Dakle, bez obzira kakva je situacija, mi kroz svakodnevni susret sa Bogom smo se spremamo za vreme kad nam zatreba pomoć. Da, to je baš lepo. Zato čovek koji je vernik ima poverenje u Boga i pita se gde, šta, kako, kad. Mislim, ta komunikacija i služi da se čuje Boži glas i Božja volja, a ne samo da Bog čuje nas. Mislim, nije jednosmerna komunikacija ili monolog, nego je i to da čujemo. Sada, verovatno je to pitanje vere i prepoznavanja tog Božjeg glasa, jer čovjek se često pita da li je ovo Božji glas, da li ovo što mi je palo na pamet je dobra ideja ili nije. Tako, mislim, ljudi se ispituju i propituju. Tako je. Pa kako je isto i rekao jedan francuski stručnjak, on kaže, vrlo često je čista savest rezultat lošeg pamćenja. Dakle, ti imaš čistu savest samo zbog toga što jednostavno ne razmišljaš šta si radio juče, prekjuče i tako dalje.
Da. Ja lično smatram da je čista savest u odnosu sa Bogom transparentnost, a ne naša interpretacija našeg života. Nama je potrebno božanska interpretacija našeg života. I zato mi se prepuštamo. Mi ne želimo da, kako da kažem, da nametnemo Bogu naše mišljenje. I onda smo, kako da kažem, jednostavni. Nema kod nas, ja hoću apsolutno to, daj mi Bože. Nego mi prihvatamo što god dođe. Ako Bog kaže, znaš šta, dosta je bilo za tebe Izrael, idi na drugo mesto, pa ići ćemo na drugo mesto. Dakle, mi se ne bojimo budućnosti i ni u kom slučaju nismo onako, kako da kažem, da ginemo suludo. Ni jedno, ni drugo. Kako kažu Francuzi, da lomimo vratove. Mi ne lomimo vratove. Mi nismo neki heroji koji hoće da se naprave pred drugima da kažu, ja sam bio u Izraelu kada su bombe padale i tako dalje. Čemu to služi? Jedino, ja želim da budem tamo gde Bog želi da ja budem. A to dolazi iz svakodnevnog razumevanja ko je Bog. Da. Jer ako ja svakodnevno ne razumem ko je on, ja ne mogu ni da shvatim njegovu volju. Fino, dobro, lepo si nam to objasnio. Evo, Željko, ti si želao isto da se uključiš, izvoli. Evo, Vanja će prvo. Vanja, dobro. Pa, sada ne znam da li na temu komunikacije sa Bogom ili na onu koju smo pominjali u najavi. Dobro, pa sve se uklapa. Evo, ova tema koju smo mi najavili, a jeste bila problem zla, to jest gde je koren svakog zla. I to nam je, evo, Daniel je malo spomenuo u čistu savest, to jest zaborav na sve ono što je bilo u prošlosti. I sada isto ovaj čovjek koji je postavio pitanje ima problem sa prošlošću, to je stalno se okreće u svoju prošlost i stalno preispituje sebe šta je radio i krivi sebe i čak žestoko kaže kažnjava za propuste koje je učinio. I to je isto versko pitanje, dakle vlastiti greh i savest koja čoveka grize pred Bogom, pa onda se i stidi da jer to zlo koje smo prošli put pričali, koje svako ima u sebi, kome se desi u životu bilo šta da je učinio i da ga grize savest zbog toga, i mali i veliki gresi. A onda Bog je tu da se prizna, ali mislim to otežava veru čovekovu u odnosu na budućnost i na ovo poverenje da me Bog vodi tu gde jesam i da se ne plašim šta će mi se desiti. Jer je to Božja volja da ja budem tu. To je sad treća tema. Dobro. Da. Uglavnom, kada govorimo o komunikaciji sa Bogom i o savesti, mislim, savest jeste jedan, kako da kažem, kanal preko koga Bog progovara. I jednostavno, kad čovek ima uverenje da ono što čini je dobro, onda ima i slobodu i onda ima i onda, da kažem, i može sve svoje sposobnosti zaista staviti u funkciju ostvarenja tog cilja kad ne postoji nikakva prepreka sa strane savesti. I da kažem, kada se čovjek moli Bogu i kasnije otvara Božju reč, često Bog tako i progovara. Jednostavno čovjek prepoznaje svoj problem, svoj slučaj u Božjoj reči i dobija neke odgovore na svoja pitanja. I si sada tu povezala, Vanja, sva ova pitanja u jedno. Dakle, čovjek proučavajući dobije odgovore na svoja pitanja, a jedno od tih pitanja jeste taj unutrašnji greh, to što čovjek ima, i onda se pita gde je koren svemu tome. I mi smo uzeli ovaj stih gde je koren svakom zlu, i kada njega nađemo, onda je lakše početi borbu sa vlastitom potrebom da budemo na pravom putu i da sebe menjamo.
Jeste, čovek je na neki način često upravo boreći se protiv neke nečiste savesti, često se zabarikadira toliko u te neke odbrambene mehanizme da ne može na kraju ni da shvati ni gde je pogrešio, ni zašto je stvarno kriv. I zato i ima jedan stih koji lep u tom smislu kad kaže, ako nam zazire srce naše, Bog je veći od srca našega i zna sve. Dakle, treba pred Boga izneti svoj problem i pa i problem nečiste savesti, verujući da je Bog savršeno dobar i savršeno dobronameran i on će nam otkriti, da kažem, gde je taj koren, gde smo pogrešili, zašto zaista čovjek treba da se pokaje. I Ali to nije sada u funkciji da čovjek muči sam sebe i kažnjava, nego je samo dovoljno idi i ne greši više. Mislim, te Hristove reči su meni moćne. On nije nabacivao krivicu ženi koju su uhvatili pa doveli pa hteli da kamenuju i tako dalje. Dovoljno je bilo osloboditi je te krivice i od sada idi, pusti više prošlost, ajde sada gledaj šta ti je činiti u budućnosti. jeste, mnogo je takvih, da kažem, poziva u Bibliji i sam apostol Pavle kaže ono što je otkrio, zaboravljam za onim napred, sežem se. I hvala Bogu što nam je on omogućio svojom žrtvom stvarno tu neku slobodu od prošlosti. I ta sloboda, da kažem, se ne može oduzeti od nas, dokle god mi želimo tu slobodu, sve i da sam malo pre sagrešila, dakle, moja sloboda je kupljena da jednostavno ne moram ostati u grehu. I zato i kaže tamo drži, smatrite sebe da ste mrtvi grehu, a živi Bogu. Dakle, mi možemo smatrati sebe već pobednicima u Hristu, u Bogu i možemo možemo biti slobodni od greha ako u to verujemo. Da. Tu je meni to evanđelje kao radosna vest. Kako da bude čovjek radostan ako stalno gleda svoje grehe, krivice, kaje se, gleda u prošlost, ne zna kako će, stidi se i pred sobom i pred Bogom. Mislim, to nije onda evanđelje, radosna vest. Samo da dodam jedno. Sećam se jedan švajcarski teolog, on se zvao Aleksandar Vine i pisao je u 19. veku. I on je rekao, vrlo često čovjek se nađe u svojoj grešnoj situaciji i upoređuje tu grešnu situaciju kao neku vrstu ponora. I onda smatra da je u nekoj jami, dubokoj jami, iz koga nema izlaza. I dotle Božja milost ne može da dopre. A on je rekao, morate promeniti mišljenje o Bogu i o njegovoj blagodati. Nemojte da merite veličinu vašeg greha, nego kada merite dubinu jame u kojoj se nalazite, znajte da je to mera za dubinu Božje ljubavi. Gde god se nađete, Bog će dosegnuti do vas. I onda će vas izvući iz te jame i ona vodi primer one žene uhvaćene u preljubi. Preljube je bio strašan greh. Ali Bog kaže, dakle Isus Hristos koji je bio tu i kaže, pita on još, gde su oni koji su hteli da to osude? I kaže, ja te ne osuđam. Jer greh je u suštini taj koji nam uzima slobodu, koji nas osuđuje, koji čini sve negativne posljedice koji nastaju zbog tog počinjenog greha. Dakle, mi kada kažemo da Bog prašta, mi ne umanjujemo strahotu greha. Mi samo pokazujemo na rešenje koje Bog daje. A to rešenje koje Bog daje je da zaboraviš prošlost. I kada kaže apostol Pavle što je ostrah zaboravio, on nije sebe mislio da je savršen, nego je jednostavno prepustio Bogu svoju prošlost i usmerio se sa Bogom, sa udruženju sa Bogom
ka budućnosti koja će biti konstruisana u Božoj prisutnosti. Dakle, kada učinimo neki veliki greh, osjećamo se nekako izolovani, osjećamo se udaljeni i od Boga i od ljudi. Ali to uopšte ne treba biti slučaj, jer dubina naše situacije je samo slika dokle može dopreti Božja ljubav. E, fino. Ja mislim da smo mi sada ovom sesijom dali dobar odgovor i kompletan, a u drugom delu ćemo govoriti o problemu koji smo kazali, da je koren svih zala srebroljublje i ovde je naglasak bio, Daniele, ti si naveo stih da slobodno pristupimo pred prestolu blagodati, što znači čovekova sloboda da priđe Bogu, da komunicira s njim, da misli o njemu, da s njim razgovaraju svojim mislima. Ali u ovom drugom delu ja vidim da nam je cilj da shvatimo da smo slobodni kada su u pitanju, kada evo recimo srebroljublje kao čovekov izazov svaki put da hoće više i više, da smo slobodni da odgovorimo u odnosu na to da koliko hoćemo, koliko nam treba i da prepoznamo vlastite granice. Dakle, znači, biti u iskušenju, to je i Hristovo kušanje bilo kada mu je prišao, pa onda mu ponudio sva carstva, pa ovaj hleb, kamenje pretvori u hlebove, pa ta, znači svako od nas je u tom iskušenju i mislim da će nam ova druga sesija biti isto značajna kao najava. Tako. Evo i Ljiljana je došla, dobrodošla. Pozdrav. Pozdrav. Ljiljana, mi za 10 minuta pauzu imamo, pa ćemo se opet videti, ali dobrodošla da si sada tu i da znaš o čemu ćemo pričati u drugom delu. Tako. Evo, Slobodan danas nije imao pitanja. Možeš za kraj. Pa dobro, pitanje je koje se nameće iz ove, da kažem, razgovora je da li godine određuju kada čovjek kaže nikad nije kasno, znači jer s godinama čovjek nagomila te prošlosti dosta, pa onda teško je sad iskoračiti, a taj, da kažem, teret prošlosti baš tako odstraniti. Sad to je ta neka umetnost življenja, mada u suštini, bez obzira na godine, čovjek bi to trebao da odstrani, ali to